U organizaciji Fudbalskog kluba Baku ponedeljak i utorak 20. i 21. avgusta na gradskom stadionu održan je turnir za najmlađe kategorije. Na turniru je učestvovalo ukupno 14 ekipa iz 7 različitih gradova, pa se na našem terenu našlo oko 130 dečaka i devojčica uzrasta od 8 do 12 godina. Već ste odigrali jednu utakmicu, kakav je rezultat? Pa igrali smo protiv Zmajeva, pobedili smo 3:0 i to je to. Očekuje vas još utakmica? Pa da. Da, još mnogo utakmica ima do kraja turnira, pa eto. Čemu se nadaš, Aleksa? Pa nešto. A reci mi, kako je na samom turniru? Ima dosta ekipa, dosta tvojih vršnjaka? Pa da, ima mnogo ekipa. Ovdje i najviše ekipa u ovom godištu. A kaži mi, jel znači ovi turniri mnogo da stičete neka nova znanja i iskustva? Pa da, mnogo. Je trener zahtevan? Pa jest. Bojan, evo, ti si s Aleksom zajedno u ekipi, crveni, jel tako? Tako smo vas nazvali. Šta ti misliš o ovom turniru? Je li bila teška utakmica? Pa bila je laka, asistirao sam jedan gol i to je što. Šta očekuješ? Pa da osvojimo prvo mesto. Prvo mesto, bravo. I mi vam želimo da osvojite prvo mesto, a reci mi koliko dugo si ti u Baku? 7 godina. A zbog čega si se odlučio da treniraš fudbal? Pa zato što volim taj sport. Davide, kako do sada protiče turnir? Pa dobro, do sad nismo nijedno pobedili, ali smo dali samo 2 gola. Jedan na jednoj utakmici i drugi na jednoj isto. Ali dobro, nema veze, sve je tu fudbal, je li tako? Da. Kako je na turniru, David? Ima puno drugara i drugarice, imamo, je li tako, i devojčice koji igraju fudbal? Da. Kako je? Pa dobro. Se lepo družite? Da. Jel se očekuje još utakmica? Još 3. Šta očekuješ, Davide? Pa pobedu. Svaka ti čast. Hvala ti puno. Hvala vam. Ćao. Turnir je namenjen našim najmlađim članovima u 3 generacije, to je 2006., 2007. i 2009. godište. Na turniru je uzelo učešće 14 ekipa iz 8 različitih gradova i ukupno ima oko 140 dečaka učesnika turnira. Turnir traje 2 dana, koliko ja znam. Juče je bio turnir za 2006. godište, a danas je turnir za 2007. i 2009. godište. Kakva je atmosfera na samom turniru? Pa, odlična atmosfera, deca se dobro druže, što je najbitnije, zajedno se raduju, zajedno tuguju zbog pobjeda i poraza i lepo je druženje, to je najbitnije. Da, recite nam, naš fudbalski klub Bak ima 2 ekipe, crveni i crni. To je u generaciji 2007, jeste, imamo crvene i crne i u 2009. godištu imamo jednu ekipu. Kako stojimo? Pa još je takmičenje po grupama, ali za sad dobro ide. Kako je do sada na turniru? Pa lijepo je, bio sam dosta puta u Bijeloj Crkvi. Sad smo došli na turnir kod fudbalskog kluba Bak. Baš su nas prijatno iznenadili, dosta ima ekipa. Sunčano je vreme, ali možemo da igramo. Kako stojite sa rezultatima? Pa dobri smo, ali ima nekad i poraz, ali sve je to fudbal. Sve je to fudbal, sve je to igra, je li tako? Bitan je i fair play, lepo druženje. Da. Pa drugari su nas baš dočekali i evo sad ćemo da igramo prvu utakmicu, pa da vidimo. Pozdravljam sve ljubitelji fudbala u Beloj Crkvi, dosta dugo sam ja igrao fudbal i tako da većina dečaka i njihovih roditelja me poznaju. Ja sam Miodrag Gačić, inače vlasnik fudbalskog kluba Voja Gačić iz Pančeva, mi postojimo 3 godine. Brojimo od pionira do najmlađih 2011. godišta, imamo oko 80 dečaka i imamo jednu odličnu saradnju sa našim drugarima iz fudbalskog kluba Baka. Tako da, eto, što se tiče turnira, mi smo vrlo rado viđeni ovde, dosta dugo imamo, što se kaže, neku fudbalsku priču, tako da mojim drugarima želim uspešan turnir i naravno lep provod na najlepšim jezerima u Južnom Banatu.
Na turniru i fudbaleri iz Vršca, aj mi predstavi svoj fudbalski klub i kakav je turnir do sada. Kako ste prošli? Pobedili smo prvu 3-1. Ne, 3. Kako se zove, ja sam golman, zovem se Viktor Viciknes. Evo, drugarice malo šale sa tobom, nisi video. Kako je na turniru? Odlično. Šta je to odlično? Pa sve, lep je teren, dobro su golovi. Je lepo druženje? Da. Šta očekujete? Samo pobedu. I pored dosta otkazivanja, uspjeli smo da organizujemo pre svega jedno lepo druženje i nadmetanje veoma talentovanih dečaka i devojčica. Ono što je najvažnije, turnir je protekao bez povreda i nadamo se da su se gosti, pored samog takmičenja, dobro zabavljali na našem stadionu, a većina njih je osveženje nakon turnira pronašla na plažama glavnog Belocrkvanskog jezera. Hvala svim učesnicima, sjajnim malim fudbalerima, trenerima i navijačima koji su se odazvali našem pozivu i na taj način podržali turnir, saopšteno je na kraju turnira iz uprave fudbalskog kluba BAK. Bolji od ostalih bili su po generacijama 2006. godište, prvo mesto ekipa Stari grad iz Golupca, drugo mesto ekipa fudbalskog kluba BAK Bela Crkva, treće mesto Borac iz Starčeva. 2007. godište, prvo mesto ekipa Voja Gačić iz Pančeva, drugo mesto Lavovi iz Beograda i treće mesto BAK iz Bele Crkve. 2009. godište, prvo mesto zauzela je ekipa fudbalskog kluba iz Vršca, drugo mesto Proletar iz Banatskog Karlovca i treće mesto Lavovi iz Beograda.